Povodom Svetskog dana zdravlja, koji se obeležava 7. aprila u prostorijama Crvenog krsta u Petrovcu na Mlavi, doktorka Danijela Bogdanović iz Doma zdravlja Petrovac na Mlavi održala je predavanje posvećeno preventivi i unapređenju kvaliteta zdravlja i života. Ovogodišnji slogan obeležavanja Svetskog dana zdravlja je izgradnja pravednijeg, zdravijeg sveta. COVID-19 nam je pokazao da niko nije bezbedan dok svi nisu bezbedni. Vreme je da izgradimo pravedniji i zdraviji svet za sve i svugde. Svetski dan zdravlja obeležava se svake godine 7. aprila pod pokroviteljstvom Svetske zdravstvene organizacije, a sa sloganom gradimo pravičniji i zdraviji svet za sve. Sam cilj svega ovoga je unapređenje kvaliteta zdravlja kao i kvaliteta svakodnevnog života. To sve možemo da omogućimo na taj način što ćemo promovisati zdravije stilove života, zatim što ćemo raznim merama i aktivnostima uticati na prevenciju raznih bolesti koje mogu da dovedu do komplikacija, pa čak nekad i smrtnih ishoda, kao što su maligne bolesti, kardiovaskularne bolesti, dijabetes, a sada i zarazne bolesti, kao što je bolest izazvana virusom SARS-CoV-2 COVID-19. Pored toga je neophodno i da se nesmetano pruži svim pacijentima primarna zdravstvena zaštita. Naravno, zbog trenutne epidemiološke situacije, sam zdravstveni sistem je pod velikim pritiskom i susrećemo se sa velikim izazovima. Potrebno je dosta truda da bismo uspeli da odgovorimo na razne izazove i na sve zahteve pacijenata da blagovremeno budu zbrinuti. Kada pričamo o situaciji na lokalnom nivou, šta možemo da kažemo, kakva je vaša procena, zdravstveni sistem, kako funkcioniše u Petrovcu na Mlavi? Zdravstveni sistem u Petrovcu na Mlavi funkcioniše za sada dobro, ali prenapregnuto i naravno pod velikim pritiskom, zato što epidemija ne posustaje. Imamo svakog dana preko 10 zaraženih osoba. Uz to klinička slika se pogoršava, tako da imamo ne samo lakše oblike, već i srednje teških do teških oblika. I svi oni većina zapravo zahtevaju hospitalizaciju, ali nekako uspevamo da i na našem primarnom nivou, zapravo kroz COVID ambulantu, veći broj pacijenata da zbrinjava. Vakcinacija i dalje se nastavlja, s tim što sada postoji ta opcija da određen broj ljudi koji se nije prijavio preko e-uprave može da se vakciniše na našem vakcinalnom punktu, adresa je ostala ista. Što se tiče same vakcinacije, odnosno snabdevenosti vakcina, sve 4 vrste vakcine imamo i tu su i lekari koji su jednostavno obučeni da opet odgovore na sva pitanja pacijenata, znači u odnosu koje su indikacije za vakcine, da li postoje neke kontraindikacije i naravno da objasne da sam imunitet može da se stekne vakcinacijom, da je vakcinacija jako bitna, ali da je bitno i da se ljudi pridržavaju preventivnih mera, odnosno i dalje postoje protivepidemijske mere, kao što je higijena ruku, respiratorna higijena, nošenje maski, fizička distanca, koliko god da je to moguće. Da li postoji neko mišljenje o tome koliko je vakcinacija uspešna, koliko su oni koji su vakcinisani zaštićeni od ponovnog oboljenja? Još uvek nema konkretnih podataka koliko nakon vakcinacije imunitet može da nas štiti, zato je jako bitno da se i dalje pridržavaju ljudi protiv svim ovim merama, jer svaka vakcina, odnosno potrebno je određeno vreme da se stvori imunitet. Naš organizam nije kod svih, odnosno samo organizam nije kod svih isti, tako da se u različitoj meri i stvara imunitet. Bilo je priča o tome da deca slabije oboljevaju. Kakva je situacija kod nas? Imate li neko svedočenje o tome? Da. Dokle smo stigli? Što se tiče dece, sva sreća, oni manje oboljevaju i ako obole, sama klinička slika je lakšeg kliničkog oblika. Šta sa onim koji imaju ozbiljniju kliničku sliku pa moraju da se intubiraju?
Za teže kliničke slike, znači za pacijente sa težim kliničkim slikama je tako predodređena naša bolnica, odnosno grudno odeljenje, i tu se smeštaju pacijenti koji zahtevaju to neko intenzivno praćenje kliničkog stanja. Imamo i situaciju da često doktori, ako je blaža klinična slika, daju određenu terapiju i preporučuju da se kod kuće leči pacijent. Koliko to daje rezultate? Kućno lečenje može da se sprovede, ali opet uz češće kontrole. Znači, ne možemo pustiti pacijenta da nam on prvi dan dođe i posle toga, posle 10 do 14 dana. Ne. Znači, kod nas pacijenti dolaze nakon 5 do 7 dana, gde se rade laboratorijske analize, gde se radi radiografija pluća, i stvarno, znači, moram da naglasim da zaista postoji jako dobra saradnja između lekara u COVID ambulanti i službe za laboratoriju, kao i rengen službe, a pored toga i odlična saradnja sa specijalistima grudnog odeljenja kao i internog odeljenja. Jer to je jedan tim koji jedino na taj način može da pomogne pacijentu, zato što je oboljenje COVID-19 jedna multisistemska bolest i zahteva intenzivno praćenje, a i sam virus je nepredvidiv. Znači, mi ne znamo kako će se on dalje manifestovati, da li će mutirati, da li će biti novih sojeva, tako da uvek moramo biti u opreznosti i da dosta se fokusiramo na svakog pacijenta pojedinačno. I ono što je možda bitno da znamo, često da bi se opredelili za vakcinu, bitno je koja je na raspolaganju. Koje su vakcine kod nas na raspolaganju? Trenutno je na raspolaganju sve četiri vrste vakcine. Znači, tu je Pfizerova vakcina, zatim Sinopharm vakcina, odnosno kineska, GamCovid, to je ruska vakcina, i AstraZeneca. U odnosu na same bolesti, pridružene bolesti pacijenata ili da li imaju alergije ili ne, na samom vakcinalnom punktu su lekari koji će dati odgovore na ta pitanja, i pacijent će biti vakcinisan onom vakcinom koja je najbezbednija i najsigurnija. Šta preporučujete vi onima koji se vakcinišu? Kako da se ponašaju posle vakcinacije? Da, da se i dalje štite. Znači, da i dalje poštuju protivepidemijske mere, ali opet kažem, vakcinacija je odličan uspeh za nas, ali pored toga moramo i dalje da vodimo računa. A šta kažete za one koji još uvek razmišljaju da li da se vakcinišu? Pa za sada sve je to preporuka i njihova slobodna volja, ali preporuka naša zdravstvenih radnika jeste svakako da se vakcinišu, jer time štite ne samo sebe, već štite i one osobe koje su rizične, a koje možda ne mogu da prime vakcinu zbog određenih kontraindikacija ili pridruženih bolesti. I opet, protivepidemijske mere. Bilo je neki priča o tome da oni koji su alergični na penicilin možda ne bi trebali da prime vakcinu, da se vakcinišu. Kakva je tu situacija? Da, postoje vakcine koje mogu da se primene kod pacijenata koji su alergični na penicilin, čak znači koji su imali malo i teže alergijske reakcije, i tu postoje dve vakcine, kao što je Pfizerova i AstraZeneca. Da li postoje još neka bolest koja isključuje vakcinisanje? Pa za sada ne. Znači, tu su one neke opšte kontraindikacije, to su trudnice, zatim dojenje, osobe koje planiraju u naredna 2 do 3 meseca potomstvo, ali opet to je praktično privremena kontraindikacija. Znači, za svaku populaciju jednostavno postoji odabir vakcina. Pandemija bolesti COVID-19 najviše je uticala na one zajednice koje su već bile ugrožene siromaštvom i ograničenim pristupom zdravstvenim uslugama, a time i na povećanje socijalnih i nejednakosti u zdravlju. Ove godine Svetski dan zdravlja podseća na pravo na zdravlje za sve i poziva ljude da grade zdraviji svet. Važno je razvijati zdravstvenu politiku unutar zdravstvenog sistema u kojoj se vodi računa o socijalnom, ekonomskom i ekološkom blagostanju.